Then you only need a light when it's burning low. Dok že non skončil tiež, ja som káte bol spýtali. Ne vem kad je nju botala. Da mi govoriti na ne. 11, pa rekla bi 50. Nemaš 50 pa. Ovo je manja prkole. Jej, meni isto su rekli, nisu radnje. 10 sati je stao. Nemamo za plus. Treba ulaz, ti trebaš i Hoće si vodu? Citrona. Da ste znali za te kure? Za... Java. E, majka, gledaj! Stara mama. Stava mama. Citrona njime fina. Ona uvijek što. Super. A to sam ja stavila. Te mlada gazda. Ja to da sam svoje kolače. Ima, ja sam narezala. I Da vaše. je ona. A papa nema. Dole. Papa je 9 godina. 10. Ja, žena i čirkne tu, a ona druga. Sad ti za sebe. Ti prešla lijepo. Daj da uzkar srednji. Hvala. Odi još, sjedi. Sretan uskar. Sorry, vodiš ti se. Jako došao, tebi Pa evo ti si rekao da bole posle. Tati se ne Što je ovo? Može, svi Kina. Konje su došli gledati. Engleski. Konje gledati, kako me zvali? Kao i kaj. Viš kako je Pa njom. s tim? Ti znaš jednu Primoši tamo na vrstu, zvali i to. Aj, vina, mamo. Pojedim, popio. Možda bude engleski. Pet bogala. Lina. Zjutra moraš vidjeti. Nemam likak. Lena. Vina, Ti kremšnji. Majka te imam najbolje. daj, zemljice si. Oj, jebem, oprosti. Ali sedi dole lepo. I da Ali sto on riječi. mađarica dobra. Mani ne slagala. Sigurno. Ja vidim. Druga žene su samo narezala nije. Ne. Baš su nije lepi. Baš nije lepi. A dobro, nemam ni Deni tu. Moram još i donesti nože. Ne, meni. Brusi. Brusi! Nemam za... Ne dobro. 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 Da bi šli s tim kolača. Ulja ti zegon. Tu. Dve ima, dve. Tu. No. Tu. Da, uz igru. Tu, vabbè, Posveći si to imaš. Kaj si? Ajde, idemo drug por. Možda vidimo. Ste vidjeli da se morate engleski učiti, vi koji imate? Prva presnica se žene bez problema. Da je malo kakva nastavnika bi se naučili. Vi ste nešto.
Čuj, nema za koga nastavnika. Pa to, dobro, kaj? Pa dobro, ali ovo je plavčana brzina je ništa. Ovaj na laptopu, više nego kaj je. Ne, tako. Dobro, ta ne. Kaj bi se ovo? Kako se zove ovo? Da, pa brzo govori. Druga. Druga. Baka vas treba, baka vas treba. Robi, ti imaš oprče sajde se da, robi. Za sok njim. Kola. Super. Ona kola. Ajde, kako se zove? Patrik, Vase, da? O, idi, daj la bosa baka papka dila. Ovako i što? Evo. No imam. Ej, Slovena, meni je čvrsto. Znate kad ti mogu Tisti kaj paše, ovo vam ne paše. Kako je njega moj japa ova gulaža slagala, a imali smo koze. Divni gulaž, neka njega sredi u gulašu, malo je rada. Ja to je kozatina внутри. Пробираешь, a njega sam došao kaj dečko i rekla smo bili japa. Došao pa še kolekciji. Ne, primali si je pošao na silu. Ja vam rekao, ti da frizerka. Ona na njegovu punđu prime bude. Samo to. And now from here where we go to Ludbreg. Ludbreg. And Center of world. after Zagreb and yes, but here because we don't like mountain. As yeah. in Roston, we like. Oh, valley. It's not finished. When have you been to Berlin? In 2012. Say something. Ja imam negdje. C'est la chanson du voyageur, celui qui a été au Stilibert pour avoir le style dans une guerre près des Ardennes. Il n'a jamais su turbiner, il préfère le pitancher. Pourtant sa gonzesse fait la bonne fête pour un mécher un peu blondet.
Elle va solir de la Camelot pour ne pas qu'elle école demain. Maintenant y a plus de voyageurs, ils ont des guerres comme des châteaux. Ils ont même un compte en banque, une Mercedes dernier modèle. Ils font des brochettes le dimanche et prient à la convention. Vous les derniers des voyageurs, restez bien dans vos verdines. Vous êtes bien plus heureux ainsi, même si vous n'êtes pas lupin. Et vous voyagerez gitans, n'oubliez pas vos grands-parents. Ils ont morflé du cabot, du Feltou et du Miglot, Chine l'osier et la gueule, et morflé à Maretso. Vous les derniers des voyageurs, restez bien dans vos verdines. Vous êtes bien plus heureux ainsi, même si vous n'êtes pas rupin. Un jour ils prendront la verdine et Natchabou pour les clister. Le schtar c'est pas pour les yénis, on ne les enfermera jamais. Pour les derniers des voyageurs, chantez toujours la liberté, chantez toujours la liberté. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage et jamais ne reviens.
voyage, voyage.